zaboli treba biti jak, al ne znam da li mogu jer me plaši mrak. Zašto muškarci uvek prvi odu, a žene ostanu na potonulom brodu? Zašto muškarci uvek prvi odu, a žene ostanu na potonulom brodu? Šta devojke rade na kraju balade, da li plaču ili osmehom se brane? Šta devojke rade da ostanu mlade, da li im stane ili od tuge srce stane? Ko to zna? Rastanak dođe, Bože, snage daj, jer ne znam da li mogu da preživim kraj. Što su muškarci slaba ženska strana? Zašto je ženi vernost manje vrlina, više mana? Što su muškarci slaba ženska strana? Zašto je ženi vernost manje vrlina, više mana? Šta devojke rade na kraju balade, da li plaču ili osmijehom se brane? Šta devojke rade da ostanu mlade, da li im stane